koji ste dobili javne radove, ono što čestitam, nadam se da će ti kao i vaši prethodnici ili vi koji ste ih sada sprovodili i sprovesti uspešno. Od 2010. godine do sada ovo je osmi konkurs po kojemu sprovodimo javne radove. Ove godine konkurs je trajao od 7. februara do 7. marta. Posle toga je komisija odlučivala o javnim radovima i naravno neki javni radovi koji su dobro ocenjeni su prošli, neki radovi koji su imali neke nedostatke su odbijeni, ali naravno ne mogu na konkursu svi da prođu. Odobreno je 24 projekta, ukupna vrednost tih 24 projekata je 4.730.000 dinara. U budžetu je bilo planirano 5 miliona dinara ukupno za javne radove i bit će zaposleno 55 lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Javni radovi će se sprovoditi od 1. aprila do 30. juna i polovina javnih radova se sprovodi u gradskim mesnim zajednicama, polovina javnih radova se sprovodi u seoskim mesnim zajednicama. Ovo je dobar način da se rešavaju infrastrukturni problemi u mesnim zajednicama koje opština ne stiže da reši. Dakle, poziva se i na aktivizam samih mesnih zajednica, samih udruženja građana i mnoge probleme koje vi rešavate, mi jesmo na neki način zaduženi, ali ne stižemo da ih rešimo, nemamo ih pred očima u prioritetima kao što ih vi imate, a sa druge strane, kao što vidite, 55 ljudi će dobiti zaposlenje u narednim mesecima i popravit će svoj socijalni položaj. Dakle, dve stvari dobro ćemo raditi, i 55 ljudi će dobiti zapošljenje i rešit ćemo mnogi infrastrukturalne probleme. U proteklom periodu uvek smo ocenjivali da su javni radovi više nego pozitivni i dali više nego dobre rezultate. Nadam se da ćemo imati novca i sredstava da u budžetu i u ovoj godini, ako imamo rebalans, i u sledećoj godini povećamo nivo izdvajanja za javne radove, jer su zaista ocenjeni kao jedna kvalitetna ekonomska mera, a sa druge strane rešavamo, više puta sam to ponovio, i određene infrastrukturalne probleme. Evo toliko, nešto će nešto reći o rezultatima javnih radova u proteklom periodu, a onda ćemo podeliti ugovore onima koji su dobili javne radove.